Dobro jutro iz studija Radio Gračanica svim gledaocima televizije Most. Ovoga jutra razgovaram sa književnicom Radmilom Todić-Vulićević. Mi pričamo ne o knjigama, navikli ste da s njom pričamo o knjigama, već pričamo o filmu Pogačom omeđen život. Radmila, dobro jutro i dobrodošla. Dan, bolje vas našla. Evo, ja sam najavila da ne pričamo o vašim knjigama, već da pričamo o jednom amaterskom filmu koji ima izuzetno dobru poruku. Neću ja pričati o poruci, to ćete vi. Za početak, kako ste došli na ideju i koliko je bitna pogača za naš narod na ovim prostorima? Pogača kod Kosovaca je zapravo pohvala hlebu. I to je ono što se neguje generacijama unazad, a da možda svest o tome koliko je to značajno i koliko je to nešto posebno u našem narodu, možda i nismo imali tu svest zapravo. Ja sam bila u situaciji da vidim kada se pogača lomi, te svečane situacije, kada je slava, kada je svadba. I prosto sam poželela da to stavim na jedan tekst je to najpre bio, a onda sam posmatrala i tamo i dalje i videla da ništa u našem životu ne može da prođe bez pogače. Od rođenja do smrti uvek se besi pogača, uvek su to situacije kada domaćica meseći pogaču zapravo u nju ugrađuje čestice svoje duše. I to je neki drugi tok pogača, priča o pogači kao svečanom hlebu je jedna priča, a priča o duši je paralelna priča, jer deleći pogaču, mi delimo čestice svoje duše. To je ono najlepše što u sebi imamo. Vi kroz film imate, krećete od rođenja pa sve do smrti i sve to prati pogača. Koliko je bilo teško uraditi sve to? Nije bilo lako. Planirajući koje ću sve segmente da snimim, mislila sam da će mi biti najteže da sahranu snimim i da tu sada onaj ritual deljenja pogače beležim. Međutim, desilo se da sam snimanje i započela sa jedne sahrane. A onda je sve drugo išlo manje više dobro, s tim što je kasnije svadba za mene bio jedan moment malo teži, jer nisam mogla da se nametnem kao gost na svadbi, da bi svako od onih pogača kojih tamo ima na svadbi mnogo, ima ona mladina slatka pogača za koju se grabe neudati i neoženjene, da bi se i oni što pre našli u situaciji da se iznad njihove glave lomi, pa onda tamo za trpezom kada se iznosi prijina, pa od druge prije, pa kumova pogača. Znači, trebalo je da budem gost na nečijoj svadbi, a to mi je onako bilo malo teže, pa sam naknadno dobila snimke od prijatelja. Koliko mi znamo da pogača nije tradicija, već da je ona izuzetno bitna i značajna, ne samo tradicija koju pratimo, mora da se umesi pogača, da se napravi, to je za svadbu, za krštenje, pa čak i kada čovek umire. Koliko je ona značajna ovde? Mislim da mi to, imala sam utisak da mi to zapravo ne znamo. Nemamo, ne negujemo na onaj način kakav bi trebalo. Ali zapravo samim tim što je mesimo za sve te situacije, mi je opet i poštujemo. Ali ova priča dobro dođe da bi to što mi imamo
te naše običaje, tu našu tradiciju, da bismo prikazali svima koji to nemaju, da širimo dalje i da naravno ostavljamo svome potomstvu kao jednu obavezujuću priču. Osim pogače vidimo još nešto drugo. Šta je to? Šta još ima kroz film, a što nismo znali? Da, to je scena, situacija kada pijemo rakiju preko ruke. Mi znamo da je to naš običaj, da u svim tim malo svečanijim, na svim tim veseljima mi nazdravljamo i pijemo rakiju preko ruke. A to je zapravo običaj koji je ostao iz turskog vremena i to je deda ispričao svom unuku, pa unuk meni. To je, dakle, bilo u ono vreme kada Srbi nisu smeli javno da ispovedaju svoju veru, ali su ipak nalazili način da to urade. Dakle, u to neko tursko doba poslao je paša svog zaptiju, žandarma, na slavu da vidi kako to ovi neposlušni Srbi slave slavu, jer je sve bilo zabranjeno. On je došao, posmatrao je i sutradan kada je raportirao svome agi, rekao je, pa dobri su Srbi, poštuju, ne krste se, nema sveće, dobri su. Pa kako to oni slave? Kaže, pa malo jedu, trpeza je skromna, poprilično piju. A onda kaže, onaj u čelu sofre nazdravi onom na drugom kraju, onaj desno nazdravi onome preko puta. Kaže, popiju rakiju preko ruke, onda se kucnu i poljube se tri puta. A aga je bio malo promućurniji pa je shvatio, kaže, ej, ti kažeš ne dobro slave, a oni zapravo, kaže, time što su preko puta popili, jedan preko puta drugog, oni su napravili krst. Kad su prekrstili ruke, oni su ponovo napravili krst. I kad su se poljubili tri puta, opet su, kaže, to svoje trojstvo potvrdili. A kad su se kucnuli čašama, oni su podržavali zvuk zvona. Ali prešao je preko toga, jer Srbi su bili uporni. Čuvali svoju veru i tada. I eto, to je ostalo do današnjih dana. A da mi zapravo ne znamo da je to jedna opet svečanost koja čuva pravoslavlje, možemo da kažemo. Mada alkohol i vera ne idu baš ali snašli zajedno, su se tada u to vreme. Snašli su se, jednostavno tako slave slavu. Ja ću se vratiti opet da pričam o nazivu pogače, moram i to da pitam. Pogačom omeđen život, da li to znači od samog rođenja pa sve do smrti? Upravo tako. Kada se dete rodi, u mesec se pogača u slavu rođenja. Ide se kod kuma sa pogačom po ime. Zakazuje se krštenje, ponovo pogača. Svadba, pa čak i one druge životne situacije, kada zidamo kuću, mi započinjemo temelj i mesimo pogaču. Kada se stavlja krov, opet je pogača. Kada se kolje, opet pogača. I najobičniji dan zapravo, kada žena umesi pogaču, ta trpeza je svečanija. I opet je uznesena pohvala hlebu. Rekli smo da je to amaterski film. Da li planirate da to bude film koji će biti prikazan na festivalima, gde se takmičiti ili bilo gde? Da, pa ispostavilo se da sam ja sada obavezna
da uradi to nešto ozbiljnije kako bi, eto, da ne kažem čitavom svetu, ali što da ne, i čitavom svetu, pa i srpskom narodu pokazali to što je autentično, što je naše, zavičajno i što mi, eto, negujemo vekovima. Jedna lepa ideja i tema i nadam se da ćemo očekivati neki ozbiljniji film. I ovo što ste uradili je izuzetno lepo. Naši gledalci i slušalci moće da pogledaju film na sajtu Radija Gračanica. Ja se vama zahvaljujem i hvala još jednom što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. I ja se vama zaista zahvaljujem na svesrdnoj pomoći oko montaže filma, oko, eto, promocije tog filma, iako je to samo jedna velika ljubav prema zavičaju, prema običajima i prema onome što je naše. A vi u tome svesrdno pomažete i hvala vam. Hvala još jednom. Eto, toliko za ovo javljanje iz studija Radija Gračanice. Vam želim prijatan i lep ostatak dana. Studio